Naša komparativna prednost u odnosu na kolege je band. Pa kad nam dođu muzičari, onda je to vaš način komunikacije, mi onda izvučemo tu kartu. 10. novembar i konačno koncert. Pa dobro, ne bih to baš rekao, konačno mislim, zato što živimo u takva vremena da ništa nije konačno, nikad se ništa ne zna, šta će sutra da nam donese i tako dalje. Zato, mislim, ovaj koncert, ja ne znam koje je to odlaganje, trebao je da bude, imali smo dve svirke, bend Nenormalni, ja kao njihov gost. Lepo piše ne u zagradi, ja sve hoću kažem normalni, prijatelji, ne. Normalni, da, s ogradom ne. Znači, bio je 28. i februar i 1. mart smo svirali na Kolarcu i to je bilo jako lepo i posećeno, mada u istim ovim uslovima bio je COVID i u tada nije bila puna, nego je bila redukovano. I onda je bilo obećano da će to biti, ne znam, u aprilu, pa će biti ponovno u nekom većem prostoru, pa je bila ta kompakt dvorana u varijanta i onda nije ispao ni april, pa nije ispao ni jun, pa nije ispao ni septembar, evo sad novembar. Mislim da je ta, to je četiri puta, ali mislim da je sasvim dovoljno. Te drugi muzički žanr, ja bih imao šlagvort. To da neću u oktobru, nego ću u novembru, ali neću uopšte da kopam po tome. Neću pa da kopam po rana. Asocijacija ima uvek. Ali da pitam, kako je suštinski biti muzičar od onog vremena do danas? Nekako to ti jesi. I malo pre Aleksandra rekla u jednom trenutku, užasno ili lepo, kako god je odjeknulo u javnosti, član Idola u ovom trenutku vozi tramvaj. Znači i to je bilo negde u medijima. To je staro vreme. A onda u novom vremenu lepo zvuči to, odlučio i u ovim godinama da ipak i sada izda i novi album i nove pesme i da se ponovo vrati muzici. Ja sam sve vreme bio muzica, se razumemo. Znači ja imam bend koji se zove Zona B, koji svira evo 35 godina. Pre meseci nešto danas smo izdali jednu kompilaciju za Croatia Records koja je retrospektiva svega toga, celog tog rada. S druge strane, sviram uživo dosta često po klubovima i tako je, uživam u tome, meni je to... Način života. Pa nije način života, ne zavisim od toga, ja sam zaposlen, radim i idem na posao, ali nekako mi je... Volim da odem na sedem tamo ispred te publike, pa makar to bio neki jako mali prostor, kao recimo boks na Banovom brdu, ko zna, ko je bio tamo, zna kako to izgleda. Bukvalno si licem u lice sa publikom, sviraš i pevaš mu duvanski dim i izduvaš. Tako da tu ima svega i svačega, ali taj adrenalin koji se tu napuni, to drži. Jako da. Boško je sad ću ja da vratim lopticu na njegov teren. Danas, kad kažemo Idoli, to je veliko. I to je sve vreme bilo veliko i to je bilo kultno i dok je trajalo, bilo je neupitno. E, ali danas, kad se pravi najava, nekako koncert u čast Vlade Divljana dolazi nam Zdenko Kolar i kaže Boško, pa evo sad možemo i reći ovaj bolji deo Idola. Pa dobro, to je stvar ukusa u krajem slučaju, mišljenja, nije to toliko važno. Ali ja sam teo za Idole da kažem, nisu Idoli bili, tako da mi jesmo bili mainstream, što bi se ovdje reklo. A bili ste divni? Ma jesmo mi bili dream, bili smo i drugačiji, bili smo simpatični i volile su nas i bake i unuke i tako dalje. Sve je to bilo ok. I stvarno, ali recimo ja imam tu gorku pilulu u ustima, recimo mi u Srbiji nikad nismo bili veliki band. Stvarno? Nikad. Beograd, tu i tamo neki SKC i ne znam, par nekih koncerta koje se pamte. Recimo na Fakultetu danske umotnosti, ne znam da se neko seća, to je sam početak kad je onaj ceo zid bio stakleni i srušen, tako da, pošto ljudi nisu mogli da dočekaju da ulaze na vrata, nego su prošli kroz zid. Gronuli, da, masa. To je jedan od koncerata i oni, ti neki koncerata par u SKC-u koji su bili te kasnije sa Vladom i nevladinim organizacijom, odnosno All Stars Bandom, tu je bilo par nekih lepih svirki. All Stars Band, to je naknadna pamet. Ali to su te pesme, te pesme su nosile te koncerte, tako da u suštini... Da, ali sad kad kažeš SKC, nekako je SKC bilo to veliko mesto za velike svirke. Prva svirka u bašti SKC-a, znaš čiji je koncert bio?
idola. Mi smo to smislili. To je bio naš... Mi smo bili stvarno negde tu, stalo u nekom otkrivanju nekih novih stvari. Da, u gerilci. Pa, decimo, da. A čekaj, samo da te pitam. Čak i pored toga, je li to usud bio beogradskih bendova? Pa ne znam, ali obično, decimo, film... Zagreba, Mazra, Haustorm, mislim, danas Runde kad dolazi ovde, to svi kao... 18-19. Bog. Ali, mislim, da ne kažem, ja kad odem u Zagreb, isto stvar sam da kažem. Znači, i oni tamo nisu toliko popularni. Znači, domaći, kad ti njeg nekog vidiš... Niko nije prorok u svom selu, da. Jasno. Kad si ti nekog vidiš na ulici svaki dan, nije to. Rekao nam je da glumac Feđa Štukan, kada smo pričali sa njim, on je rekao, znaš šta, u Sarajevu niko nije zvezda i to i dalje, tako da... Dobro, ja sam se osjećao par puta. Da, kada odiš iz Beograda. A u prilog tome da se tada bili veliki, govori taj tiraž, prve 200.000 primjera. To je bilo veliko ono vreme, stvarno. Srećam se od mini LP-a, kad mi legla prva para, rekao sam, mama, šta ti treba? Kaže, treba mi tepih. Otišao sam, prodavnicu sam kupio tepih, donesite moje mami. Donesite moje mami. Ali nije bilo bez išta. Prvo ću propasti usisivač, to sam ja pročitao. Ne, to je pogrešna priča. To je dezinformacija, to je vlada. To je vlada ispričao. Pa, iz prve ruke je bilo, sad ti možda poričaš dok hoćeš. Kaže da si dobio na lotu usisivač, prodao usisivač, kupio gitaru. Pa nije bila neka nagrada, jeste, ne, bicikl je bilo pitanje. A znači ne usisivač? Usisivač je prodat, ali ja sam dobio usisivač, pa je prodat bicikl da bi kupio bicikl, pa je prodat je usisivač da bi kupio bicikl. Evo je priča iz ovog vremena, ko zna kako je bilo. To su te veštine. Idoli... I hoćemo... Ne, ja hoću pre svega toga da pitam i zašto je dobro što je sad on tu. Ne zato što smo mi tako smislili. Nego kažu, prvi čovek koga si upoznao kad si došao iz Zemuna u Beograd... Kakav je to uopšte dolazak kad si sad došao si iz Zemuna u Beograd? To nije bio čovek pre svega, to je bilo jedno ovako, jedno malo stvorenje. Ja sam bio mnogo krupniji i viši od njega i onda kad sam ga pogledao ovako... I vlada kao gledala, stvari bila što je, to je 20, pamte taj dan, 28. jul. Te, 63. godine, izlazim iz kamiona, skačem i vidim neki dečak stoji crno, onako. Vlada je uvijek bio tamnoput, pogotovo kada ga uhvati sunce, vrlo lako je pocrnao. I on gleda onako sa onim okicama, da, sa onim okicama onako. Kao, ja krenem, čao, zdravo, ne znam kako je, znači, moj tata... Kao, šta ti radiš, gdje ti živiš, tu se... Ajde, kaže, evo, ovo je Zdenko, Zdenko, ovo je vlada, upoznajte se i među ostalog... Evo vam, ono, žuta banka, ne znam, u to vreme, koje su novčanice, komanice. Ajde, idete u prodavnice, kupite žvake. Samo da nas sloni tu, da ne budemo tu... Koliki si ti čovek? Ja sam malo veći, ja sam 6 i nepunih 7 godina, a on ima 5 i nešto. Maš znaš koja je to velika razlika. Ja sam 56, on je 58 godište, godin i po dana razlik. I kažem, odemo, kupimo žvake, a vlada razmišlja kao, meni mama i tata ne daju da idem na ulicu, rekli su mi da ne smijem tu, znaš, zbog saobraćaja i tako dalje. Pri tom, ta naša knjezda Nilova je tada bila kaldrma i prolazila je bukvalno 2,5 vozila dnevno u proseku. Znaš, to je, tek ti tamo, ono, čuje, tako udara kaldrma već i tako dalje. Nije bilo ni kola tada, ni puno, ni tako. I mi kao odmah kupimo žvake, to su bile one velike kockaste, ne znam da se... Bazoka. Nije bazoka, to je kasnije. Prebodok je to bilo. To je nešto, kad staviš usta na jaru da žvak, da je toliko bio naporno. Ti i ja bi sad ostali sigurno bez zuba. Da. Od tih žvaka. Pa dobro, ja sam već ostalo, tako da... Nije, zato kažem. I? Ništa, tako je počelo. Ono smo se družili, igrali, kažem, bilo je leto. Nije nije bilo nigde druge dece i on je bio upućen na mene i ja upućen na njega. Jer čistam ga upoznao prvo da... I onda smo tu igračke, ono, ne znam, lopta, preko puta školsko zborište, malo futbal, malo ovo, malo ono. Uđe vremenu se druga deca vraća se. I ta zvrada je stvarno bila puna dece. Ta moja i njegova generacija bilo nas je tušpa i tma, stvarno. Gde su se onda našli Šaper i Krstić u celoj toj priči? Vlada je inače išao u Osmu Beogradsku gimnaziju. On je sa Šaperom 4 godine išao za isti razred. I vojca su odatle. A Šaper je, završivši gimnaziju, prvo upisao medicinu. I tu se upoznao sa Krstićem. I oni su studirali jedno vreme zajedno za tih godina dana. Ovo je ukapirao da mu to baš ne odgovara, ta medicina. I nije mogu da gledam na leševe, šta znam šta je bio razlog. Baš da je upisao FDU i završio je, ja mislim, za režiju.
Što se tiče Krle, Krle je ostao na medicini i on je specijalista radiologije, tako nešto. To ne znamo, nešto. Nego ne, ta ideja oko muzike više zanima. A to je druga stvar. Pa to je sad... da kad se sedim ti stvari, to je... Mi smo u podrumu u našoj zgrade Vlade i Vlade smo živjeli i imali smo... Ta čuvena zgrada u Knez Danilovi. Tako je. Dobro. Imali smo studio, kako se danas zove. Jedna vešarnica koja je bila očišćena, sređena, neki tepik dole je bio i tako. I bili su relativno ovaj, lepi uslovi za razlaz, sve pojačala, bubnjevi i tako. I mi smo imali smo pre toga bend koji se zvao Zvuk ulice, koji je bio dosta dobar. Imali smo lepih nastupa po nekim festivalima, Boom festival, recimo u Novom Sadu, 78. recimo, pa neka gitarijada u Zaječaru i tako da. Imali smo baš lepe, ali nikad nismo ništa snimili. Jednostavno, taj bend se nekako razišao. Kasnije se taj bend ponovo sastavio sa mnom, duše, bez Vlade je već umro u tom trenutku i napravili smo jedan CD, tako da smo se vratili tim nekim korenima, nešto smo kao podsjećali ljude na ta vremena. I kažem, jednom prilikom, pošto se bend raspao, meni komša, Vlada komša, ja tako, mi smo se tako oslovljavali, kaže, ej, idem dole do podruma, imam neke pesme, hoću sa Šaperom, Šapera sam znao i još jednim dečkom nešto da... I ja između ostalog, kažem, ok, brate, imaš instrumente, sad ti treba, ne znam, da li nešto, neka gitara ili basi, ne znam. Kaže, uzit ću samo tvoj basi. Ja njih čujem i ja jednom trenutku dođem, kuzim, smijem da uđem. Vlada sedi za bubnjima. Vlada bubnja. Šaper, da. Šaper svira gitaru, Krle svira bas. Znaš, između ostalog, nešto su svirali, kako da kažem, niti Vlada zna da svira bubanj, niti ovaj zna da svira gitaru, a ovaj je bas uzeo prvi put u životu. Znači, tako nešto su pokušavali. Nešto su pokušavali. Da. I kao u trenutku kapira Vlada, e, pa slušaj, znaš šta, ajde, idi vidi da li je Bože tu. Bože je naš treći komšija, svi smo se živjeli u prizemlju ovako, stan do stana, no, nije dvojica na trećem ulazu, ja na drugom. Idi vidi da li je Bože kući da dođe za časku, ja dovedem, Bože sede za bubanj, Bože, inače bio bubnjar, i prvi bubnjar idola Bože Jovanović. I mi, ajde, probamo to, 1, 2, 3, 4, kao krenemo, i to zazvuči. Stvarno zazvuči iz cuga. To su bile jednostavne pesme, i tako su nastale, ne znam, Plastika, tako je nastala, ne znam, sad se setim. Kako je bilo retko, te viđam sa devik? To je malo kasnije, to je već bilo Paketa. Onako sa, da ne kažem, to je neka kućna radinost, pa je ušla u ova. Mm-hmm. Ali te neke pesme, tu, na probi smo prvi put odsvirane. Mm. Tica Maca, da. Recimo. Tako. E, ali ovaj, malo pre sam spomenuo taj album, i to ima tamo, i kad uđeš na Wikipediju i kaže taj album Odbrana i posljednji dani, ovaj, bez obzira koliko sad ti to nekako jednostavno objašnjavaš i taj susret energija kad i taj pristup muzici. Pa tako je bilo, šta je mogo. Taj tadašnji džuboks koji je bio jedan priznati i časopis rađen od eminentnih ljudi koji su pratili rock muziku, i upravo taj album karakterisao kao najbolji album jugoslovenske rock muzike. To je bio neki kao, ne znam, glasanje nekih tih rock kritičara i tako. Bilo to glasao, onako pratilo prvih se. Prvih tri, pet, ne znam kako, pa ne znam. Među ostalog, Idoli su bili, Odbrana i posljednji dan je bio prvi, Paket Aranžman je bio drugi. Sticam okolnosti, Idoli su i na jednom i na drugom. Ne znam zašto, ali dakle, tako je ispalo. Pa ne znam, tu sad među ostalog se pominje negde i Jazra i film i Bilo dugme i tako dalje. To su sve sjajne stvari. Riblja čorba, mislim, to ti prvi albumi su fenomenalni. Znači, bilo je tu strašnih albuma. Zašto smo mi bili ono kao... Pri tome to, taj album u suštini tehnički bio, kako da kažem, nije on bio zakržljao, nego je bio zakržljat. Pošto smo... To je, svati sad! Novi izraz sam možda dao. Bojem te što smo mi to... Znači, bukvalno imali smo 24 kanala od koje je taj, na magnetofonu sad ja tehnički pričam, taj 24. je neki sink koji tu, ne znam, proverava te neke brzine da li se sve to događa. I mi smo imali 23 kanala koji su bili puni od početka pesme do kraja pesme. Znači, ovde ide, ne znam, neka gitara do, ne znam, 30 sekundi, onda od 31. sekunde do 40. nema ništa. Onda se tu snima neki drugi instrument. A onda ponovo naslija gitara.
i tako dalje. To je bilo, mislim, stvarno... Potpuno drugo vreme. Danas kad bi to neko radio na ovim Cubase-ovima ili ne znam kako se zove, Pro Tools-ima i tako dalje, isto bi rekao, ovo nije normalno. A u ono vreme to tek nije bilo normalno. Između ostalo, tonci koji su radili s nama to, oni su... Na kraju je celu stvar izvuku jedan čovjek koji se zove Joca Višković, on je bio tehnički direktor, on je održavao tehniku, bio je direktor održavanja na radiju. I da tog čoveka nije bilo, mi ne bismo nikad završili telebu. Iskreno rečeno. Ali može jedno pitanje samo za grupu Idoli, to pretpostavljam, ti uspešni albumi, veliki broj hitova, ali ipak nekako čini se sa ove distance rad sporadičan, onako, od vremena do vremena. Da li u prilog tome govorim što si rekao da je bilo malo tih nekih nastupa živih kao... Pa Idoli nisu puno svirali to ženo živo, znaš. Je li to razlog što niste... Pa nije to razlog, nego jednostavno, znaš, kako da objasnim celu priču. Taj sam početak je bio euforičan totalno. Znači, mislim, prva naša svirka bio taj SKC sa Charlom Akrobatom i Orgazmom. Bili smo predgrupa benda koji se zvao Vruć vetar. Ne znam da li se neko seća tog benda uopšte. Niko. Pa ne znam, malo idite na Wikipediju, da ne kažem, pitajte Google-a. Znači, mi smo bili predgrupa, znači, sva ta tri benda su bili predgrupa njihova. Oni su neki single izdavali. I nedelju dana posle toga mi sviramo u Zagrebu u klubu koji se zove Lapidari. Ovako je bilo puno. To je jedna rupa, jedan podrum, kao ovaj naš Vox gore rabne. Pri tom, tu atmosferu, vi ne možete shvatiti koje je to. To je bilo takav gužo, takav galama. Bukvalno smo ljudi sedeli iznad glave. Sljedeću nedelju mi sviramo u Kulušiću u Zagrebu kao glavni bend, a naša predgrupa je Vruć vetar. Čekaj, tri nedelje. Tri nedelje. U tri nedelje, bukvalno u tri nedelje. Četvrtu nedelju, znači za mesec dana posle tog prvog nastupa, mi sviramo kao predgrupa Bijelog dugmeta u Skederi pred, ne znam, 7, 8, 12 hiljada ljudi, ne znam koliko je bilo. Ste vi znali što je vas našlo? Pa ništa, to je vikend za vikend. Pa šta sam, ja sam tada, to je 81. Koliko sam imao? Pa evo, imao sam 25 godina. Ja sam bio najstariji u bendu. I dobro, kad sve to tako kažeš, a sad mi odgovori na ono pitanje, zašto nije bilo to kontinuirano? Zato što i u ono vreme, kao što ni danas nema, ne postoje agencije, ne postoje ljudi koji se bave organizacijom celo zemljeno. Sve si morao sam. I ti sad, između oslog, ili ću da pravim pesme, da komponim, da sedim u studiju, da pevam, da sviram, ili ću da se bavim organizacijom. Ne možeš i jedno i drugo. Znači, to je... osnovni razlog. Znači, pričamo i velika zemlja. A oni još iz Beograda, pa malo razmar. No, jedna, ovi još iz kruga dvojke. Čekajte, pitam nešto. Jel ste vi krenuli zapravo da se bavite muzikom zato što u to vreme su devojčice volele monta sa gitarom, ili? Ne, pa nije. Muzika je sama po sebi sveta stvar. Ne možeš to tako da... Mislim, dobro, i devojčice su svete, ne kažem da nisu. Ali je poenta u tome da je ovaj... Ti si neko i nešto kad imaš taj instrument. Mislim, jeste činjenica da ono kad je odeš na neku žurku i kao, aj, Zdenko, uzmi, odsvira i tako dalje. Dok ti sviraš i pevaš neke pesme tamo nekog, ne znam, čivu, onaj tamo izbario neku dvojdu koju si ti mislio da odvedeš da malo popričate nešto. Dešava se i to, ali nije bilo konstanta. Koliko si taj duh Beograda i koliko si ti taj čovek i taj dečak i koliko mi sada uživamo i koliko je meni srce puno što uopšte imam priliku sad da sedim i da te slušam o svemu onome što je... Što nisi došao na Banovu Brdu da sediš i slušaš. To stvarno ne mogu da znam, mislim, more ljudi, mislim, ono, jako... Sigurno. Svi to tako, imaju to neko mišljenje i o meni, i o vladi, i o bilo kome iz izdole, i tako dalje. Mislim... Vlada je posebna priča, zato što je on dobri duh, nekog ne znam čiji. Jeste, i šta je to tako posebno oko Vlade? Pre neki dan nam se uključio Milan Kalinić kad je otišao Marko Živić i rekao, čini nam se da odlaze samo dobri ljudi, ali to nije tako, nego kada ode dobar čovek, onda je to tektonski poremećaj. Da, da. I sad nekako stojimo kao pred streljačkim vodom i odlaze, ali ja se sećam tog dana i kad je otišao Vlad i koliko je to nekako sve potreslo i koliko je ostala ta priča da ljudi koji sviraju muziku ne stare,
da ljudi koji... Da, ba ne, oni su uživi. Dok god postoji taj spot, mislim, mi muzičari, glumci i tako dalje, dok god ti gledaš filmove, televizijske, ono kao serije i tako dalje, vidiš tog čoveka, on je živ. Ljudi stvarno bi kažu, ti se ovo što ne menjaš. Ja se menjam, ja sam matorio baš debelo, ali poenta što me stalo s vremena na vreme vidiš, pa onda kao malo ti pomeram tu sliku. Činjenica je da, ne umiremo, ali, ajde sad nekako da malo to boli. Ajde, izvoli. Počeo si, izvini, i baš mi je krivo što sam te tu prekinula, rekao si, a Vlada posebno, Vlada je baš bio taj... Pa Vlada je, mislim, meni, ja imam taj, da kažem, grižu savestima, da to je njegova odluka bila. Mislim, mi smo svi... Sve ono vreme čuli, ono vreme kao pa nešto, ja u bolnici sam, šta ti je čovječe u bolnici, mislim, mi smo toliko bili dobri drugari, mislim, 50 godina smo mi zajedno, mislim, ono, šta god da je, bilo kakva bolest da je, valjda bi mi rekao, ono, kao otvoreno u lice. Ne, kao to, a ne znam, šta, znači, on je to meni, on je krio od mene ko, znaš, to je nevjerovatno zbog čega mi to li. I onda kad sam ja u suštini shvatio da je on, ono, kao smrtno bolestan, da će on, znaš, i ja jednom trenutku, ne znam koji je to bio, neki, ovako, neki, da li oktobar, novembar, decembar, mi se čujemo i Skype-om, ali ja vidim, on ne pali kameru na laptopu. I kao, komšu, gde si? Evo me u bolnici, ja još se zezam, kao, reci mi, kaže, kakve su ti sestre tamo, šta se događa? Pa kaže, dobro, nisu loše, ima neka naša, kao, može, ma kao, ne, i tako, neko zezanje, neka priča i tako dalje, ali vidim ja da nije to taj glas, nije taj, Vladin. I onda se jednom trenutku, kao, razmišljam, kao, da li da okrenem Dinu, da pitam Vladinu suprugu, da li da dolazim, da li mogu da dođem, mislim, neprijatno, znaš, tu ulazi sad u nešto baš ono totalno privatan život, ne znam šta se događa, znaš. Sa druge strane, kad je umro i tako dalje, kad ja vraćam i se film, imam osjećaj kao da je on meni zamerio što se ja nisam više interesovao za to, da dođem kod njega, da mu donesem kilo rakije, pa neke, da se napijemo, pa neke ide u život, kako god. Nego jednostavno, znaš, tako, jednostavno sam totalno bio zaštečen kad je umro. I to me, mislim, ja sam jedno, ne znam koliko vremena, potpuno bio sam malo, ne, kolege s posla, kao Zdenko, šta ti je, ma kažem, manite me, ljudi, ne mogu da, sreća se me neko zvao u tom trenutku kad je objavljena neki novinar, neke novosti, nešto i tako dalje. I ja nisam, tu rečenicu koju si izgovorio, ja ne znam šta sam izgovorio. Ja sam nešto... I ovaj je to od reči do slova do slova napisao u novinama. Znaš, mislim, ja kad sad setim toga, mislim, znaš, teško mi je to, ovo što shvatim. Ljudi ne mogu da shvate kako sam se ja osjećao u tom trenutku. A pitaš me kao, sad ja treba da imam, da pričam o nekom neki traktat, da ne znam, ovako, onako. Hvala Bogu da je bio veliki čovjek. Ogroman čovjek. On je, meni strašno puno značio. I ideja toga da ti si ga znao, pa si mogao, ti to možeš i da kažeš, ali ono što publika sa druge strane koja ga je znala i koja ga nije znala i koja ga je videla u spektru vas svih koji ste nekako sarađivali, opet njega nekako izdvaja kao nekog vanrednu osobu i osobu vrednu tih nekih emocija. A to drugačije, on je drugačije sve i nosio te... Mislim, pre svega bio je fenomen šaljivdžija neviđen, mislim. Naš smisao za humor je bio totalno, neki put i malo bezobrazan i nastran. Pa kakav je to humor ako nije tako? Pa jasno, ali umeo on to, te priče da pravi, umeo da, mislim, ono, malo jedna kratka anegdota, mislim, vezano i za Šapera i za mene i za, ne znam što, Vladin tata, pokojni Čika Steva, on je i zaboravljao. Čovjek je imao pisao cedulje. I sad između ostalog napiše, ne znam, ti će kupiti hlebe, ovo, ono, nije, jednostavno čovjek razmišlja o nekim stvarima, drugima i te neonormalne stvari. I na kraju napiše, ne znam, popiti lek u taj u toliko sati, a Šaper dopiše, Steva da pojede g, ne znam koliko sati. I sad između ostalog Vladina mama kao pročita i kaže, pita Vlado, a gde je, ko je, kaže, ko je bio, kaže, ovdje kod tebe? Pa kaže, bio Zdenko. I ko je još bio? Pa ne, mislim, Zdenko je bio, niko više. Za ko je ovo napisao? A zna ona da, znaš... Zna da nije Zdenko. Rukopis znaš,
Evo ga. Vidim ga u monitoru. U ofu, gde se vidi to? Vidi se. I sad između ostalog, mislim, nije to bitno to što je ovaj se zezao, mislim, u ovom nekom našem internom i tako. I sad Šaper biva prozvan i dolazi da se izvini Čika Stevi za tome što je. To je bio. A ovaj, Vlada je tada imao neki magnetofon i snimao je to. Ne znam, to, da li je sačuvao taj snimak na toj traci, kako je ovaj mucao, kako ja, Čika Stevo, ja se izvinjam. Da. Tako da je to bilo nevjerovatno. I ovo, to su te vrste šala, mislim, ovaj mogu da vide on to, mogu da preškrive i odobriše i ne bi niko ne bi ni znao. Ne ti kažem, ali ostavio je. Ali stvarno sad kad gledamo ove snimke, evo sad gledamo, izuzetni momci. Ali u svakom smislu, u svakom se izgleda. Lepi, lepi, obrijani. Obrijani, lepi, uredni. Ne ovako, bradati kao ja. Čekaj, je bilo? Evo ga, kokan. Sa kokoškom. To je jedna vešanica tu u našoj zgradi dole. Ovo je u Vladinom stanu. Stvarno? Da. Je li to u istom tom stanu? Ne znam, Danilovu. Čekaj, je li bila jedna varijanta, sad kad kažeš obrijani lepi, da je bila jedna varijanta nešto i bradati? Jeste, u početku. Ti si bio bradati. Ja i Božo smo bili bradonje, a oni su bili dečaci. Tako je trebao band da se zove. Dečaci i bradonje. Međutim, na kraju smo napravili ovo i onda smo... Ja sam ostavio Brčića u početku i... Zdenko, 10. novembar? 10. novembar, Komak dvorana, znači ta ekipa koja se zove Ne, u zagradi Normalni. Normalni? Jedna divna, divna grupa ljudi, devojaka, žena, ne znam kako da ih... Gde da ih svrstam, pošto sam ja mnogo stariji od njih, pa onda dečica moja. Oni to sviraju fenomenalno, fenomenalno pevaju, znači ono... klavijature, gitara, bas, sve ono, klasičan sastav, saksofon, klarinet, violina, čelo. Dajte nam malo ove snimke. Ne znam da li ima. Stvarno izvanredno sviraju i ja tu dođem, ostiram s njima jedno 5, 6, 7 pesama, kako mi se hte, što bi rekao. Šta nemamo? Ne. Svađa se s režijom. Imaju glasove u glavi. Tako da je, malo podignemo tu atmosferu, malo ostavimo ja na moj način, kako ja to nekoliko pesama, idolskih, nešto. Oni stvili nešto. A šta voliš? Baš je glupo pitanje, baš je očekivano. Šta volim? Da, pa da, sva te pesme su mi jako drage. Ja ih volim. Pa mislim, šta volim? Mislim, Tirani radovi, ne znam. Zar su danas devojke ljute, to volim. Da otprašim, pa volim. Rusija je divna nebeska tema, mislim, to se onako uvijek mogu raskirati. Ta nebeska tema uvijek drugačije zvuče, to je nevjerovatno. Maltene, ko da izbroji koliko ima publike ili ne znam čega tih insekata u vazduhu, pa drugačije zvuče. Nešto se tu događa, nešto ima neku totalno drugačiju priču. Čudna pesma. Najavili smo koncert, a hoću tebe nešto da zamolim, stvarno. Nešto nakratko ili na dvučku? Nakratko. Da nam dođeš u nekom sljedećem periodu ovako malo da se družimo i da pričamo samo o tvojoj muzici. Pa dobro, ima razloga, da, može. Znači, imam ovdje... I ovako da nam ispričaš neka te dogodovštine, ovako sa tim nešto... Ako se setim, ja mislim... Ali bez toga. Treba da shvatite da ja već ulazim jedne godine, da se mene žena kuće pominje. Ja brinem, duša, ja više nju podsjećam nego na mene. Čeka Stevine podsjetnice, da se zapisuje. Nema problema, zašto da ne? Pa ja imam, kažem, taj svoj projekat, tamo možemo iz jedno mjesec dana očekujem neki novi spot, pa ćemo se otakviti. Ajde, mjesec dana da se vidimo. Imamo ovdje i band, ali imamo i stage, pa sad možemo možda sa ekipom. Možemo se dogoditi, samo da znate, moja cena nije baš sitnica. I nije ovdje isto kao u Zagrebu, Zagreba je veća. Što bi rekli ovi iz reklame za onu karticu, ovo je priceless, neprocenjivo. Tako da, hvala na svemu. I evo sad na ovom trenutku vremena za Kec na 11. Baš smo beskreno zahvalni i privilegovani. Jeste.